Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!